Moje ime je Antonio Tomić. Napravio sam zvečku od kutije od žvakaća. Ispraznio sam žvakaće, stavio sam rižu, moj instrument zvuči ovako. Moje ime je Leon Jelušić. Napravio sam zvečku. Bilo mi je potrebna flaša, džep i leće. Moj instrument zvuči ovako. Moje ime je Jakov Škrljac. Napravio sam bubanj. Za to je bilo potrebno jedno drvo, štapići od drveta i još par stvari da se čuje. I potreban mi je bio tata, da on to napravi. Moj instrument zvuči ovako. Moje ime je Jana, napravila sam bubanj. Za njega mi je bilo potrebna stara kanta od boje, 2 komada platna, neke stare majice ili tako, i papiri. Malo sam ga ukrasila. Pokušala sam napraviti da više bude onako indijanski ili afrički i moj glas zvuči ovako. Ja sam Analija, napravila sam bubanj. Potrebno je bilo selotep, karton i stiropor. Moj instrument zvuči ovako. Moje ime je Mija, napravila sam bubanj. Potrebno mi je bilo karton i livuće lijepilo i selotep. Moj instrument zvuči ovako. Moje ime je Josipa, napravila sam zvečku. Za ran potrebno je bilo 2 plastike i riža, kao što vidite unutra je mala lutkica i poslušajte kako zvuči. Ja sam Dorotea, napravila sam zvečku, za izradu je bila potrebna boca i riža i poslušajte kako moja zvečka zvuči.